Ok, pa da krenemo. Da vidimo jedno po jedno pitanjce. Prva stvar koju hoću da kažem svima je da, evo, ovo je jedna fenomenalna stvar koja se desila. Jedna jako draga, divna devojka koja je meni jako mnogo samopouzdanja dala. Ja sam to njoj rekao uživo, ali evo još jednom da ponovim. Jako mnogo samopouzdanja dala kada je došla na jednu spontano organizovanu radionicu u Beogradu. To je sve nešto bilo onako u poslednjem trenutku i ona je devojka provela 4 sata u autobusu iz Niša, došla do Beograda, toliko je želela da bude tamo i evo opet nam se susreću putevi ovako online i ona je postavila jedno pitanje da učestvuje, to možete videti u onom detaljnije. Ja sam samo izvukao da je želela da se ponovo poveže sa prijateljicama, da provod i zabava nestaje. Znači, njena želja je bila da se vrati malo u krug svojih prijatelja, da bude ponovo aktivnija i kaže, evo, nećeš mi verovati, posla mi poruku u inbox, nećeš mi verovati, samo nakon što sam postavila ovo pitanje, odmah mi stiže poruka od prijateljice na Viber i dogovaramo se, evo da idemo da se vidimo. Znači, bukvalno samim osjećajem, odnosno samim postavljanjem pitanja instant manifestacija. E sada, pogledajte ovo je nešto što je ona želela, ona je možda pomislila u trenutku, nismo sad toliko detaljno pričali, možda u trenutku pomislila, eto ja ću, pošto sam ja postavio pitanje šta nemate trenutno, želeli biste da imate. I ona u toj sferi postavila pitanje, kao da učestvuje na webinaru, u stvari sebi je postavila pitanje i svoje šire perspektive, to je sve došlo. Znači, preciznost i jasnoća postavljenog pitanja odmah formuliše odgovor i ukoliko nema otpora, on se odmah dešava. I eto, ja nisam mogao, nakon tako fenomenalne manifestacije koja je došla odmah, evo, pozvao sam i ona će nam se pridružiti isto na webinaru sad za nekih 20 minuta, ali eto to, ako budete videli to pitanjce, mislim da je i dalje u storijima, pročitajte ga detaljno, eto, ona je samim tim što je, da kažem, iskoristila učestvovanje u tom darovanju, nema to nikakve veze sa darovanjem, to je iskorišćeno kao izgovor da se ona opusti i zapravo jasno poželi i bez, da kažem, bez ikakvog očekivanja. Znači, kod nje nije bilo vajba ni očekivanja da će webinar to da joj reši bilo što. Ona je samo to jasno postavila kao pitanje i otpustila i desilo se u nekoliko sekundi. Tako da, eto, to je jedna stvar koju sam teo da podelim ovako za početak koja mi je bila fenomenalna. Evo da štikliram kao pravi dobar učenik, pripremljen ovde. Ok, evo ga, neko je pitao isto, želeo bi da, osoba bi želela da osjeća podršku, pozitivno okruženje, financije, samopouzdanje, znači to su neke teme na koje bi ova osoba želela da osjeti veću, da kažem, količinu imanja u sebi. Da vidimo, podrška, pozitivno okruženje, financije, samopouzdanje. Ajde da krenemo od ovog samopouzdanja za moment. Šta je zapravo to samopouzdanje? Vi ste uzdate u sebe, evo ga uvid. Samopouzdanje. Uzdajem se u sebe, uzdam se u sebe. Što znači pratim sebe. Što znači uzdam se u jasnoću postavljanja pitanja. Uzdam se u korišćenje i primjenu bilo kog alata koji imam u trenutku da bih mogao da se opustim i uzdam se da pratim signal koji je sledeći korak da na to pitanje koje sam postavio dobijem odgovor. Odnosno na tu želju koju imam da mi se ostvari, da mi se manifestuje. To je korak po korak. Samopouzdanje. Pouzdati se u sebe. E sada, kad smo mi naviknuti da posmatramo stanje koje je napolju kao činjenično stanje, a ne unutrašnje stanje kao činjenično stanje. Evo, podsjetnik da sam snimio prošli put, je bio ceo live na ovu temu, unutrašnje stanje, činjenično stanje
Jako mnogo vas mi piše da je ovo jako mnogo pomaže i čak klijentima s kojima radim kažem pogledajte ovo bar jednom nedeljno. Jako je onako energetski potentan live na YouTube-u vam i pogledajte ga. Ako niste do sada, ako jeste, pogledajte još jednom. Znači, samopouzdanje da ono što ja u sebi radim i gradim, iako se i dalje ne pojavljuje, ja nastavljam da radim i kažem, dobar pokušaj, okej. Znači da pažnja ostaje na onome što je unutra, što želite. Znači budite jasni, evo kao prijateljica što je sada ovo uradila, jako budite samo jasni šta želite i ne insistirajte kroz akciju da morate nešto da uradite da se to promeni, ali to ne znači da nemate nikakvu akciju. To znači da samo postavite pitanje koji je sledeći korak i onda to otpratite. I to je zapravo samopouzdanje. A to samopouzdanje doneće vam i financije, doneće vam i refleksiju podrške i doneće vam i pozitivno okruženje, zato što će se neki ljudi promeniti, to je jedna stvar, a drugo i ljudi koji su tu, koji su možda bili, da kažem, malo negativni, počet ćete iz njih da izlačite pozitivnu verziju koja će se pojavljivati vama. Sve što je u vama, iako se trenutno ne pojavljuje, ukoliko ste verni tome, ukoliko se uzdate u to što osjećate i što želite i čemu ste dali pažnju, ne može onda da se ne pojavi sa nekim vremenom u vašoj realnosti. Znači, podsjetite se da ukoliko je činjenično stanje, odnosno stanje koje vidite s polja, trenutno nezadovoljavajuće, podsjetite se da to nije činjenično stanje. Vratite se unutra i podsjetite se šta je ono što vi želite da vidite. I ja to zovem postavljanjem granica. Kad osjetite da vam je previše informacija, da ste previše stimulisani u direktivi, odnosno na stranu koja vam ne prija, koja vam ne odgovara, dozvolite sebi da kažete dosta, postavite granicu. Šta to znači? Ok, danas neću izaći možda, ili idem da napravim pauzu, ili otiću do toaleta da se izvučete iz neke situacije na minut, 2, 3, da uđete u centar, iz tog centra da postavite sebi pitanje, ok, ovo je trenutno tako, a kako bi ja to želeo da vidim? Kako bi ja to želeo da vidim? Na koji način bi ja želeo da se to odvije? I onda pratite korake i ne merite ako se ne desi u istoj sekundi. Ali ono što merimo je da li pratite te svoje sledeće korake koje vam dolaze. Eto, ovo je bio neki onako spontani uvid koji je dolazio na ovo fenomenalno pitanje. Dosta se tu stvari provuklo, dosta stvari o kojima smo već pričali, možete pogledati ili prethodne live-ove ili sve vam je to lepo sortirano na YouTube-u. Jedna ekipica koja se polako okuplja, koja meni jako, jako mnogo pomaže i savetima i uvidima i sa tehničkim stvarima. Nameštamo da to bude još lepše, još pitkije i jednostavnije za vas da koristite, tako da pogledajte tamo, imate jako mnogo detaljnije uvide na sve ovo što smo u ovom pitanjcu sad obradili. Da vidimo koje ćemo sledeće sada. Evo ga, želim da imam dovoljno novca da mogu sebi i svom sinu da priuštim sve što nam je potrebno. Ok, ovo je fenomenalan razgovor gde možemo sada da razložimo 3, ja to kažem, nisu 3 nivoa, ali da kažemo da su to 3 sloja, nije važno, 3 različita načina na koje možete da posmatrate svoje kreiranje. Prvo je iz potreba za opstanak, odnosno potrebe za preživljavanje. Ove potrebe su svima nama na ovoj planeti identične. Što znači, svi koji smo na ovoj planeti imamo identične potrebe za opstankom, a to su da smo nahranjeni, da smo napojeni, da imamo krov nad glavom i da se osjećamo sigurno. To su neke potrebe za opstankom. Osetite i osvestite, mama, u vezi sa vama i vašim detetom, da su vama potrebe za opstankom u ovom trenutku podmirene. Do sada su vam bile, sada u ovom trenutku jeste i najverovatnije
sledeći taj momentum, te najosnovnije potrebe za opstankom će vam uvek biti podmirene. Osvestite taj deo prvo. Znači, to je ono što morate. Morate da jedete, morate da spavate, morate da pijete vodu, morate da imate neki krov nad glavom i morate da se osjećate sigurno. Zaključali ste vrata, neće da uđe medved. To je osjećaj, to je onaj najosnovniji. Ako ni za što drugo ne možete da se uhvatite u ovom trenutku, uhvatite se da budete zahvalni tome. Jer je to jedini način kad osvestite to i kad podmirite to. Kad podmirite taj deo, ja sam živa, sita i sigurna, moje trenutne potrebe su podmirene, vreme je za igru i svesno kreiranje. Da biste došli u poziciju da kažete iskreno vreme je za igru i svesno kreiranje, ova prva dva segmenta treba podsjetiti, odnosno podsjetite sebe i osvestite da je to u ovom trenutku podmireno. Iako vam se možda javlja neki strah da li će to kako će biti u budućnosti, otpustite to jer u ovom trenutku ima hrane na stolu, ima podmireno je sve što treba u ovom trenutku za proces preživljavanja, odnosno za opstanak. To kad podmirite, onda krećete na ovaj drugi deo, znači to je ono što mora, a sve ove potrebe koje mi zovemo, znači potrebe koje imate vi, potrebe koje ima vaša porodica, vaši najbliži, to ja nazivam trenutnim životnim stilom. Za to možda sad trenutno nešto škripi ili biste želeli da bude bolje, ali osvestite da ovo najosnovnije je podmireno. Jer onda da biste brže došli, odnosno da biste otpustili otpore u vezi sa trenutnim životnim stilom, odnosno sa trenutnim potrebama, ovo moranje mora da bude moranje mora. Ovo moranje želite da podmirite, odnosno da ne ubrizgavate to moranje u potrebe, jer osjetite samo ovo, nešto moram, to je onako baš moram. A kad odete sledeći nivo je to treba, to je ta potreba, to treba, to je već mrvicu blaže i lakše. I onda kad osvestite da je ovo moranje podmireno, onda to trebanje bude mrvicu lakše. Znači, kad u pitanju su reči, a nije zapravo stvar reči, stvar je samo energije koja tu ide, da li koristite reč treba, potrebno je, a zapravo vaš pristup energetski, vibracioni, frekventni, zovite ga kako hoćete, je moranje. I onda, kad otpustite moranje, trebanje će biti već lakše. A onda čim možete da se zaigrate bilo kojim alatom, meditacijom, pisanjem, afirmacijama, šta god može da vam pomogne, kad ste osvestili taj deo, pokušate da se pomerite iz potrebe u želje. Potreba, želja. Jer, znate ono kad kažete ja to želim, ali ja to ne moram ili nije mi neophodno, nije mi potreba, onda vam se takve stvari brže dese. Brže vam se ostvare. Sad, znam da je malo onako, na engleskom bi rekli tricky, malo je onako zeznuto da sa stvarima koje su vam onako važne, a to jeste vaš trenutni životni stil, da njih sad posmatrate kao sad na neku želju, a zapravo jeste neka potreba. To je sad posao koliko uključite, a sad ćemo u sledećem pitanju obraditi malo, odnosno uključiti malo veru da to što je potreba možete baru za trenutak u svom umu da opustite. Znači, kad opustite ako ste vi trenutno u potrebi, a opustite moranje, lakše će da vam pažnja moći da ode na moment gde ste u želji. I osjetite razliku kad kažete meni ovo treba i ja to želim. Ja ovo moram. Meni ovo treba. Ja ovo želim. Želja je već lakša, već brža, već se kreće sa mnogo većom brzinom. Tako da vaš cilj je da se pomerite iz moranja, što jednostavno možete jer je to istina, što lakše da ne uvlačite moranje u potrebu, i onda se pomerite na koji god način možete iz potrebe u želju.
Da to sve što želite zapravo da ostvarite za sebe i svog sina, da ne uvlačite moranje i neophodnost i potrebu. Bar dok ste u toj viziji, bar dok ste u meditaciji, bar dok ste u vizualizaciji, bar dok ste u tom maštarenju. Eto, nadam se da vam to pomaže. To je jedna alatka koja onako, odnosno jedan ugao posmatranja koji mojim klijentima jako mnogo pomaže i nadam se da će eto i vama i svima koji imaju slično pitanje. Ok, idemo dalje. Evo imamo još par stvarčica pa da privodimo kraju danas onako malo knap, zato što imamo webinar, jedva čekam i webinar, ali evo ovo će biti odličan uloz za to. Da li je vera zapravo glavni korak za ulazak u novu paralelnu realnost? Sad ovako. Prvo da samo jednu stvar osvestimo odmah. Sve paralelne realnosti se dešavaju sada. I nije da vi ikada uskočite u jednu realnost i sad ste samo u toj realnosti. Vi menjate realnost stalno. Ljudi, stalno menjamo realnost. Posmatrajte ovo samo od kad se probudite. Vi kad se probudite, vi ste prvo u ulozi, to jest dok spavate, u ulozi spavalice, pa ste onda probudite pa ste u ulozi nekoga ko ne znam, pere veš, pa ste onda u ulozi nekoga ko se tušira, pa nekoga ko je kuvar pravi doručak, pa neko ko onda je pešak dok prelazi ulicu i ne znam, vozi se autobusom ili neko ko je vozač ako vozi auto. Vi ste već promenili toliko uloga, što znači već ste promenili toliko realnosti. Sad znam na što se ovde misli, da promenim realnost koja je bolja, viša vibracija, više obilja, lagodnost, da, ali evo, molim vas rod najrođeniji, ne molim vas, ali eto, onako velika želja koju meni tinja da pogledate i posmatrate da vi stalno menjate realnost. Jer kad kažete sebi ja stalno menjam realnost, nema onda tu sad ubeđivanja, ja treba sad da poverujem, da izgradim uverenje, da. Prepoznajte šta već imate, evo, već se provlači ova tema iz ovog webinara, gde vi već vidite da menjate realnost i sa kojom lakoćom već menjate realnost i onda dajte pažnju tome, jer sve čemu dajete pažnju postaje veće. Ukoliko mislite da ste zakucani u jednoj realnosti i treba da se promeni to, onda da, onda jeste ta vera da pređete iz jedno u drugo stanje, to je uvek tako. Ali kad već primetite da to radite, onda to nije ne znam nija kako veliki korak. To je onda samo kao prelazak ulice sa ovu stranu na onu stranu. I pogledajte da vi to već radite. Vi već menjate realnosti na svakom nivou. Pa čak i onoj najosnovniji, ako ništa drugo vam za sada se ne uključuje, onda bar kad spavate i kad ste budni, to su vam dve različite realnosti. Jel' tako? Ili kad odete na posao pa dođete kući, to su vam neke dve različite realnosti. Znači već radite. I kad vidite kad aktivirate u sebi da ja to već radim, i ako već radim to na nekim ovim osnovnim stvarima, ajde sad da se zaigram i baš me zanima kako mogu da budem malo specifičan, odnosno specifična na koju realnost želim da promenim. Eto, poigrajte se, zaigrajte se malo sa tim. I evo jedan moment koji je ostao onako da završimo, koji minut sa osjećajem slobode. Neko je napisao da želi slobodu, da trenutno nema osjećaj slobode, a želi da ima osjećaj slobode. Divni ljudi. Stavite samo pažnju na srčani centar. Ovim prvim pitanjem smo već otvorili to da jako malo morate. Vi morate jako malo. I onda još mrvicu, možda malo više od toga, vam je potrebno nešto da trenutni životni stil zadovoljite. A sve ostalo je igra i svesno kreiranje. Sve ostalo su vaše želje. Ja želim, a ne moram. Ja želim, a nije neophodno. Ja želim. Ne morate se pravdati za svoje želje. I osjećaj slobode je zapravo u tome da čekirate samo, znači bukvalno kažete podmiren opstanak, podmirene potrebe, oduh u igru i svesno kreiranje. To je sloboda. Vaša sloboda je u tome
čemu dajete pažnju. Sad poslušajte jako pažljivo. Niko ne može da utiče na to gde vi dajete pažnju. A pažnja je Bog. Gde god je vaša pažnja, tu ide sva energija. Sva energija ide tu. Što znači sloboda, vaša sloboda je u tome gde dajete pažnju. Da biste osjetili više slobode, pozabavite se time gde dajete pažnju. Napravite sebe dovoljno kao prioritet da vi birate gde dajete pažnju. To je u tome je najveća sloboda. Da iznutra dajete pažnju s polja i da možete kad god poželite to da promenite. Isključite televizor, promenite kanal, kažete ranije završavam druženje ako vam nešto ne odgovara, popričate sa prijateljima ili ne. Vaš je izbor, vaša pažnja to sve donosi. Osjećaj slobode je direktno vezan za to gde gledate. Eto, nadam se da vam je ovo prijelo. Meni je beskrajno. Kreće, već je sad uživo vaš, to jest moj novi video na YouTube kanalu. Pogledajte to za sve koje zanima. Jako mnogo lepih uvida. Jedna vrlo lepa lavina, energetska lavina koja je došla od Abraham Hicksa na ovom Hacitu. Za sve koji su radoznali, prijavite se na webinaru koliko želite u narednih par minuta dok ne krenemo. A za sve vas koji ste tu kraj malih Instagram ekrana, vidimo se sljedeće nedelje u live-u i naravno pratite sadržaj ovde na Sveto City profilu. Volim vas, čao!